U realizaciji projekta programa Erasmus Plus, zelene veštine za ekološki svesnu omladinu i Pirotska ekonomska škola. Projekat je usmeren na edukaciju mladih i okuplja predstavnike obrazovnih ustanova iz 15 evropskih zemalja. Akcenat je na tome da svakodnevni život što manje utiče na pogoršanje životne sredine, da mladi imaju tu razvijenu svest o klimatskim promjenama. Naši predstavnici su u Sofiji, tamo je sama realizacija tog glavnog dela projekta. Učestvuju dve naše mlade profesorke, to su profesorka Dina Pančić i profesorka Ćirić Anđela. Samim tim što je projekat za mlade, gledali smo to budu mladi profesori. Radionice, predavanja, razmena iskustava u ovoj oblasti samo su deo aktivnosti ovog projekta, ali i prezentacija škole i grada. Nosilac projekta je udruženje iz opštine Zlatica iz Bugarske. O važnim temama govori se i u školi. Za profesore je nedavno organizovan seminar o prevenciji diskriminacije. Izuzetno dobar seminar. 30 nas je učestvovalo na seminaru, to su profesori, stručni saradnici i ja kao direktor. Imali smo dosta toga da čujemo, jer je to samo jedan od miliona aspekata u školi, a tema je vrlo aktuelna. Inače, svaki dan dobijamo mailovi iz Ministarstva školske uprave na temu prevencije diskriminacije, tako da je seminar, mislim, mi smo seminar izabrali zbog toga što je to nama baš potrebno i eto, baš je bio koristan. Nastava u školi, dodaje Ćirić, odvija se bez problema. Manje je i učenika i nastavnika koji odsustvuju zbog obolevanja od COVID-a. Ovih dana u učionicama je više đaka nego što ih je upisano u ovoj školskoj godini, jer se u ekonomskoj realizuju i časovi učenika srednje stručne škole zbog radova u toj obrazovnoj ustanovi.